Ako se po jutru dan poznaje, ako se po ovim prolećnim danima poznaje godina, kakva nas pčelarska, odnosno medarska godina, ova 2013. očekuje, možda je malo prerano govoriti o tome, ali ako sve bude u redu, kako će biti? Pa evo, ja mogu moju 30-godišnju neku praksu, imam u svemu tome i neku procenu da da napravim, mada je nezahvalno praviti procene kad je u pitanju uopšte godina i ove vremenske prilike i neprilike, što ja imam uopće da kažem, pošto se sve to malo izmenilo. Međutim, za pčelarstvo je jako važno, kao i za sve biljke, normalno to su simbioze između njih, jako je važna velika količina vlage, znači zimska količina vlage i periodične padavine kao što se sada trenutno dešavaju. Tako da u ovom periodu verovatno će neke kolege i da se brate u rečne tokove, znači tamo gde je bagrenac, gde je divlji pamuk, da idu na tu pašu, gde inače se odlazilo, tu je uvek bilo vlage, a mislim da nas čeka lipa ova koja, šume su primile dosta vlage i moglo bi lako da se desi da ove godine lipa bude. Imate periodično 2-3 godine loše, pa jedna godina bude izuzetno dobra, pa opet najde period kada ovo srednje ili lošije bude, pa opet najde, otprilike po svemu ovim svim parametrima kojima su do sada, ja mislim da bi ova godina mogla da bude izašla. Važno nam je samo da ona kiša tamo posle kad krenemo na suncokret, početkom jula, da tu dobijemo par dobrih kiše i onda bi stvarno ova godina mogla da se zaokruži kao jedna izuzetno uspešna godina, barem za nas ovde u Vojvodini, seleće pčelare. Za prodaju meda je sve manje problema. Pored one redovne edukacije, građanstva i svega onoga šta med znači u ishrani čoveka, koliko je to u stvari pozitivno i blagodetno deluje na organizam, pojavili su se, znači, otvorili su se na neki način granice uz pomoć Saveza pčelarske organizacije Srbije, pojavili su se brojni otkupljivači, inostrani otkupljivači, tako da evo, verujte da se sada vele prodajna ponudna cena za suncokretov med, koji se inače tretirao kao jedan od najjeftinijih medova, a inače jedan od izuzetno kvalitetnih medova, baš zbog brzo kristalizacije, brzo kristalizaciju izazivaju minerali. Znači, što je više bogati mineralima, on se brže, meste brže steže, brže kristališe. Tako da su cene dostigle već 2,8 evra po ponude određenih otkupljivača. Tako da verovatno za bagrem ide 3,70 evra, znači ja pričam o veleprodajnim cenama. Tako da, ako, mislim, uslovno rečeno, ako nekada nađete maloprodajnu cenu u tegli gde je spakovana etiketa i sve da se kreće u tim nekim okvirima, znači da nešto verovatno nije u... Evo, imate u prodavnicama med je 570, 560, 580. Ne bi pričao o kvalitetu tog meda i o kvalitetu onog domaćeg izbornog meda, koju se bi sadrži bogatstvo polena, svega nije toliko isfiltriran, znači sve ono što bi trebalo. I ja inače preporuku svim potrošačima, znači na članove udruženja, članove Saveza pčelarske organizacije Srbije koji se redovno edukuju, znači i prate tu problematiku i odrađuju svoj deo posla onako kako bi u stvari i trebalo da se uradi, da bude taj med u kvalitetu.